Dobar dan. Vi ste? Livački klub, Tri delfini iz Beograda. A kako se zovete? Zoran Ilić. Evo sad ću vam ispričam priču. Danas me zvao, pošla mi poruku naš gradonačelnik. I oduševljen je bio, kaže, vidio sam neku decu koju ne poznajem. Došla su ovde, čuo sam da su na pripremama i da se zove klub Tri delfina iz Beograda. Kada već govorimo o njemu, da kažem da je on u proteklom periodu stalno govorio da će Pirot jednog dana biti sportsko-rekreativno-turistički centar, da će ovde dolaziti ljudi, sportisti na pripreme, da će se koristiti objekti za rekreaciju i tako dalje. Mi smo skoro napravili ovaj zatvoreni bazen, bili su ovde ljudi iz Privačkog saveza i evo, posle prvenstva za juniore, dolazi i još jedna ekipa ovde na pripreme. Dakle, postajemo u stvari ono što čemu težimo, da budemo centar. U svakom slučaju ćete biti jedan od najznačajnijih centara u Srbiji, jer ovo je jedan od najmodernijih, najnovijih bazena koji je po svim standardima sagrađen i izuzetno su dobri uslovi za pripreme sportista, a posebno plivača. Sad, dakle, vama ideja, kako se saznali i odlučili da ovu vašu decu dovedete ovde? Pa mi smo učestvovali na juniorskom prvenstvu Srbije i tu smo videli stvarno da je ovo izuzetno dobar bazen i sve što smo čuli na licu mesta smo se uverili i došli smo odmah na ideju da i naše mlađe plivače dovedemo na pripreme. Koliko ih imate ovde, kad ste došli, koliko vremena ostajete? Ostajemo 10 dana, sinoć smo došli, ovo nam je drugi dan. Idealni su uslovi, temperature vode 28 stepeni, znači idealno za mlađu ekipu, starija ekipa nam je u Beogradu. Ovo su deca koja su već ušla u tajne plivanja, rekao bih, pretpostavljam da su ovo već takmičari, vidim i kako plivaju. Ovo su deca u kategoriji do 10 godina i mlađi juniori. Svi su u takmičarskom periodu, ali još uvek uče i usavršavaju se i nadamo se da će to biti naše nade i budući šampioni. Smešta imate dobar ovde u gradu, u jednom od hotela ste. Ovde imate sve uslove, dobili ste dva termina. Dobili smo dva termina po sat i po vremena prepodne, sat i po vremena popodne, što je idealno za dobre pripreme. Imamo i dva suva treninga, prepodne radimo džogin i vežbice snage, a popodne igre sa loptom. Videli ste, imamo kej, nišavu, imamo sportske terene, ovde šta koristite? Koristimo sve terene, stvarno je nišava, trim staza pored nišave i svi oni prateći objekti i one teretane moderne što su danas u našem društvu u prirodi, sve koristimo i stvarno u potpunosti možemo da realizujemo naš plan. Da li to znači da potvrđujete ono moje s početka, gde je Pirot zaista postao grad sporta ili sportsko-rekreativno-turistički centar? Pirot je uvek bio grad sporta, ali posebno sada sa izgradnjom bazena dobio je novu jednu dimenziju, jednu širinu gde možemo da sve sportove na vodi, znači da povećamo. Pretpostavljam da ćete kada odete u Beograd širiti ovu priču o Pirotu kao ovakvom gradu. Pa saznaće svi naši klubovi i preko Facebooka svakodnevno objavljujemo naše aktivnosti na Facebook kluba i sigurno, pošto ćemo biti prezadovoljni, bar za sada smo prezadovoljni, nadam se da će tako i ostati i onda će svi klubovi poželjeti da dođu u Pirot. Klub se zove Tri delfina, zašto? Klub je Tri delfina zato što su moje ćerke i, da kažemo, trener trenirali svoje troje plivanje, pa je po tome i dobio naziv Tri delfina. A što ja u šali kažem, tri delfina su tri puta jače od jednog delfina. Dakle, reci mi, jeste imali do sada neke rezultate, takmičare, koliko godina postojite? Mi postojimo više godina, ali u kontinuitetu radimo 5 godina. Za tih 5 godina odne plivača došli smo da imamo više dece u kadetskoj juniorskoj konkurenciji prvake Beograda. Intencija je okretati se bazičnim sportovima, atletici, gimnastici, plivanju kada su deca u pitanju. Plivanje je izuzetno važno za njihov razvoj. U pravu ste, plivanje je od ova tri jedan od bazičnih sportova gde dolazi do opšteg razvoja organizma i u kasnijem periodu može da se trenira bilo koji sport, ali samo znanje plivanja je od izuzetne važnosti, a zato što razvija i posebne kompletno telo i sve mišiće i mlad organizam se
se razvija skladno i neprestano. Koliko vremena, rekao ste, ostajete ovde? Ostajemo punih 10 dana. Hajde tamo negde pri kraju ćemo ponovo razgovarati, da mi kažeš što ste ukupni utisak i o gradu, o prijemu, o ljudima i tako dalje. Ja se nadam da ćemo biti pravi domaćin. Za sada kakva je situacija, svi su gostoprimljivi, svi nam izlaze u susret i sve što poželimo oni nam pružaju i mislim da će tako i ostati do kraja. Ne vidim razlog da nećemo biti oduševljeni. Zorane, hvala lepo i dobrodošli. Hvala i vama, dobro vas našao. Srećno. Hvala.